Mogu da znam šta radiš, Veko? Ukrašavam ovaj flašu. Sutra ćemo tu da stavimo rakiju. Dobro. I da odnesemo Snežine i Slavu. Ti znaš da je tebi zabranjeno da se igraš alkoholom? Pa prazna je flaša. Pa znamo, ali sama asocijacija na alkohol može za tebe da bude opasna. Branislave. Molim. Provaljen si. Što? Da izmišljaš gluposti. Dobro. Hoćeš ispričati jednom kako si ti lečeni alkoholičar? Ja sam to ispričala. Nisi javno, nikad. To je ono što si moju majku, jadnu, ubedio. Šta sam je ubedio? Pa to kad je bio Petru rođendan. Da. Pa su svi, ajde bre, nije Petru nego Ukaši. Ajde bre, sinu ti rođendan, ajde bre, popi nešto. Ja kako se ne razumem u alkohol, ja popijem vermut. Dobro. I on me ubije, pošto je letnje vreme. I onda mama kaže, ajde Vesna donesi, pošto smo bili u bašti. Donesi neke čaše iz kućice. Kažem, ne mogu bre mama, ja sam se napila. A ona, pošto zna kakav ja odnos imam prema alkoholu, onako iznenađeno, ti se napila. Naravno, ti si dobio šlagvort i ideju da nas sve maltretiraš. I onda si rekao, Zoro, pa ti ne znaš. I onda mene mama zvala u kuću. Kaže, sine, jel imaš ti nekih problema? Ma nemam bre, mama. Ma meni možeš sve da kažeš. Ceo i onda svaki dan posle ručka ona pita, e, sad bi mogli nešto popijemo. Šta ćeš ti, Vesna? Ama, mama, ne pijem. I opet dobiješ šlagvort. I kažeš, a pa Zora, neće ona tako dok smo svi tu. Nego dok kuva, dok pere veš. A mene celo leto jadnica pratila. Šta ću ja da uradim? A ti se zavitlavao. Moja tašta je bila divna žena. Da. Sad je idealna. Zato što nije više živa, jel?